med, med, med. Dajte pčeli med. Zrz, zrz, zrz. Treba biti brz. Kad bi pčele htele, ko što mede rade, da pri dnu drveća gnezda svoja grade, penjao se ne bi Ja imam nešto zdravo, imam jednu jabuku.
probaš malo? Ni povrće ne jedem, ni mesance, ni supicu, ništa, ja ni to ne jedem. Moram, jel ti čuješ se? Jel ti znaš šta pričaš? Sve je to zdrava hrana i to moraš pera da jedeš. Neću to nikad ni da probam. Da li ti vidiš kako sam ja zdrav? Vidi, ništa ne. Vidi, mogu je vati. Thank you.
Tamo.
Gnezda svoja grade, penjao se ne bih sa grane na granu, u prolazu ja bih zagrabio hranu. Med, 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 dajte pčele med, zrz, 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 treba biti brz. Zabazi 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 z